htjela svima danas pravimo pitu sa kruškama. Ono što nam je potrebno za testo, to je 200 g brašna, 100 g maslaca, 100 g šećera, jedno jaje, jedno žumanjce i malo soli. Također nam za fil treba 3 kruške. Kruške možete uzeti i iz kompota, ali u tom slučaju stavite manje šećera ili nemojte stavljati šećer. A ukoliko uzimate sveže kruške, gledajte da su mekanije. Pored toga će nam trebati 70 g šećera, kašika kustina, 50 g mlevenih badema, jedno jaje i jedno žumanjce, 2 kašike slatke pavlake, 70 g maslaca, 2 kašike likera od kruške ili recimo 2 kašike ruma, pa šta vama više odgovara. I također malo listića badema za posipanje kada bude sve gotovo. Pa možemo da počnemo tako što ćemo prvo da spremimo testo u koje ćemo da stavimo brašno, natrljani maslac, šećer, jaje, žumanjce i malo soli. Stavila papir za pečenje na jednu tepsicu. Ukoliko imate neku okruglu, to bi bilo najbolje, ali ja nemam. Pa sam ovako oblikovala u ruci testo i sada ću samo lagano razvrćati. Sad možemo da pravimo fil. Sada ćemo sitno za isackamo badem. Sada mutim 70 g maslaca. Postepeno ćemo da dodajemo šećer i na kraju ćemo da dodamo i bademe. Dve kašike slatke pavlake. Thank you.
imamo I rum. Otprilike 2 kašike rum. Sve to još jednom umutimo. Tri kruške treba samo da se ogule I iseckaju na nešto sitnije komade. Sada možemo da stavimo kolaž da se peče pola sata na 170 stepeni.